Slikari iz čitave Srbije obeležit će i ove godine početak leta u Orljanu. U ovoj učionici osnovne škole Vuk Karadžić nastaće dela koja će ostati trajno dobro Doljevačke opštine. Slikar Siniša Krunić dolazi iz Vršca. Ovde u Dobričkom Orljanu malte ne se osjeća kao kod kuće. Za ovog čoveka, kako kaže, slikarstvo je bukvalno sve. Slikarstvo mi je i profesija, i hobi, i ljubav, i sve ostalo. Ja na kolonijama slikam samo pejzaž. Inače sam ovaj ikonopisac, crkveni zakleti, pa onda, ovaj, međutim, na kolonijama radim samo pejzaž. Znači, ne odstupam od toga. Ne radim ni portrete, ni na samih kolonijama, inače ovako radim privatno, ovaj, i niti ikon. U Vršcu imamo ravnicu i jedan breg, ovde imamo mnogo više i bregova i ravnice. Tako je, tako je. Pa, šta je ovde za vas posebno inspirativno? Pa inspirativno je, tako je, pa upravo ta brda koja nisu karakteristična za moj kraj. Brda pa i dosta vode, jer Vršac je grad koji nema svoju reku, i onda, eto, tu smo malo hendikepirani. A ovaj, mene fasciniraju ova brda, fasciniraju me ljudi kao prvo. Znači ljudi, topli, srdačni, šta da kažem, eto. Posle više od dve decenije, ponovo je u Doljevcu profesor Fakulteta umetnosti iz Niša, Vladan Rađelović. Profesor kaže da je draž ove kolonije između ostalog i to što će iza nje ostati dela različitih slikarskih pravaca i stilova. Pejzaž ne izlazi iz mode, figuracija ne izlazi iz mode. Moderna umetnost ulazi na neka vrata i gleda se na sve moguće načine da se kultura i tradicija jednog naroda, neću da kažem uništi, nego da se stavi u drugi plan. Da se obesmisle, učine arhaičnim. Tako je. A da ono što je izvorno, znači cvrku ptice koji sada čujemo, teško da će biti ikada prevaziđen po pitanju moderne umetnosti. Ptica kao inspiracija, cvet, buba, leptir, priroda. Znači, to je ono. Taj proces energije može da se kreće, zamislite ga kao jedan točak, u pozitivnom ili u negativnom, postoji negativna energija. Svaki slikar odluči se za kretanje svog pravca u stvaralaštvu. Ja sam odlučio da to bude pozitivna energija, da budu vedre boje, da ljudi gledajući moju sliku osete neku energiju koja je pozitivna, osete toplinu, da im zaigra srce, ako ništa drugo od kolorita. A moderna umetnost i ono što se sada na likovnoj sceni Srbije događa je, mogu slobodno da kažem, jedna degradacija, nešto gde mi ništimo svoju kulturu i ništimo svoju tradiciju. I zato mislim da ovakve kolonije treba da opstanu i treba što više da se radi na njima, jer to je ono što postaje. Ivica Anđelković iz Gornjeg Dušnika u Zaplanju treći put za redom slika na ovoj likovnoj koloniji. Kaže Ivica da je ovaj kraj jako inspirativan. Ima šta da se vidi, ima tu stara crkva iz 10. veka, ima još jedna druga crkva, imaju i oni te njihove moravske motive, a pre svega dobri ljudi. A inspiracija Petao bio? Inspiracija trenutno Petao, ima pozadi suncokret, ima i planina, Suva planina je evo iza mene, vidi se. O, pa vi ste već do sada naslikali tri slike. Tri stara kuća, znači ovo je četvrta. Kruševljanin Konstantin Cvetković Kokan slikarstvom se bavi pune četiri decenije. Do sada je učestvovao na više od 200 kolonija u zemlji i inostranstvu, ali je u Orljanu, u Doljevcu, prvi put. Ja sam zadnje vreme počeo da idem po tim kolonijama gde se čak to po u kućama, kod domaćina, u domaćinstvima gde se noći. Jer to ima neku svoju posebnu draž. Upoznaš ljude, upoznaš prijatelje sa kojima se, ne samo na koloniji, posled kolonije i privatno vidimo. Šta ste vi naslikali ovde? Ovde se naslikao, još radim sad jednu šumu sa potokom i kaskadama, zatim
Moravu tu, sprud Morave. Ovo je kombinovana tehnika, da? Da, to je ulje na platnu, s tim što ja ubacam malo i peska, da bi zbog efekta. A ima i treću sliku za domaćina, selo sam na sliku. Milica Anđelković iz Niša na drugoj godini je Fakulteta umetnosti. Ovo je Milici prva kolonija. Njeni utisci su sjajni. Bolje nego što sam očekivala. Prvi dan kad sam došla imala sam malo trema, ali sad je prošlo. Šta Milica voli da slika? Pa uglavnom zgrade, pejzaže. Ovo je moj prvi pejzaž prirode i portret uglavnom najviše. U ovom priliku sam uključio i studente sa fakulteta kojima predajem, uključio sam ih u to su im prve kolonije u životu i da jednostavno stupaju u kontakte, stiču neku rutinu i započnu svoju likovnu karijeru. Jeste u Doljevcu, jeste sve to, ali to je osnova, znači početak nečega. I taj početak nije mali, jer su već došli na koloniju koja postoji 20 i nešto godina. Znači, ta kolonija već ima tradiciju i oni se uključuju u to. I vidim da je studentima lepo, da su se uklopili i oduševljeni su i domaćinom i gostoprimstvom i tako. Jelena Badnjevac-Ristić dolazi iz Pančeva. Prvi put je ovde i prepune pozitivnih utisaka. Dolazila sam i ranije u Svrljig, u Niš, u okolinu, ali baš ovde nisam bila, u Konjarniku sam bila na koloniju i tako, ovde nisam bila i stvarno sam ono prosto opčinjena i priroda je lepa i domaćini ljubazni i svi, ne znam šta... Šta vam je? Jel novo znači? Pa ovo, svaka kolonija, pa i ovo. Jako mi puno znače kolonije, jer dosta idem na kolonije i to po raznim krajevima, kako naše zemlje, tako i sam bila i u inostranstvu. To je poseban doživljaj, tako što vidimo, prvo vidimo se sa kolegama, drugo vidimo kako drugi rade, upoznajemo se sa ljudima, krajem, domaćinima, tako da je to jedan kompletan utisak koji može da se stekne i u radu, a i ovako što se tiče druženja. Ostanu tu i neka posle poznanstva i veze koja ostanu trajna. Janko Piljak, umetnik iz Surčina, peti put je na likovnoj koloniji u Orljanu i uvek se, kako kaže, iznova oduševi ovim susretom. To druženje i odnos između ljudi koje u svakom trenutku ljude prate, pogotovo koji se bave umetnošću, imaju snagu i razumevanje i lepote. Prema tome, sve je isuviše dobro. Jeste poznavali ove kolege? Kako da ne, većinom njih. Pa mi se družimo skoro već 5 godina. I to je ono što daje veličinu slikanja i sasvim tog druženja koje nas prati. Da li srpsko slikarstvo prati neke svetske trendove i gde smo mi? Moram biti iskren, ne. Većina njih ima dobrih slikara i prate, ali ili nemaju vremena, ili nemaju informacije. Je li to hendikep ili ne? Pa za mene jeste. Ali nadajmo se da ću u nekoj prošlosti ova mladost koja treba da dolazi ovde, da posećuje i da im se posveti pažnja, oni preneti ili doneti nešto novo. Đorđe Joković, u svetu slikara, poznati kao slikar Miročki, prvi put u Doljevcu, zapravo Orljanu. Mogu reći da sam zaista oduševljen ovim ljudima ovde, oduševljen sam njihovom pažnjom koju nam oni ukazuju. Vrlo su druželjubivi i ono što je za mene predstavljalo pravo iznenađenje, da ovo već dugo traje, ova tradicija, bogata je i dugo traje i da imaju jedan veliki fondus slika, preko 200, kako sam razumeo, i to je za čestitanje. Treća slika koja je nastala na koloniji, vidim, inspiracije ima. Ima zaista, pa kad se čovjek nađe među divnim ljudima, onda je sve lepo i to je ono što posebno inspiriše svakog slikara. Jeste li nam preneli malo sliku Miroča? A da, evo, primetili ste stene,
jer to je... Mala Jorgovan jedino. Da, to je kraj gde sam ja rođen, mada sam živim u Kruševcu 52. godine, ali sam emotivno vezan za, za Miroš i tamo je jedno lepo selo u kojem sam se ja rodio i skoro smo imali jednu likovnu koloniju, tamo evo da se pohvalim. Organizator likovne kolonije svih ovih godina Centar kulture Dobriča, Javna biblioteka Doljevac. Na poziv direktora biblioteke, Bogija Mitića, koga mogu ovom prilikom i da pohvalim, znači za jednu istrajnost i upornost i način organizacije ove kolonije. I mogu da kažem da su domaćini ovde divni i vidim kako su se lepo organizovali i lepo je da ovako u malim mestima, a da Doljevac i nije malo mesto, a sama organizacija, kultura, tradicija i da jedna kolonija živi 20 i više godina. Priroda je prekrasna, šta da kažem. Javna biblioteka po 14. put organizuje likovnu koloniju koja se održava ovde u Orljanu. Imamo 15 umetnika iz cele Srbije. Znači imamo umetnik iz Beograda, Kruševca, Gadžinog Hana, iz Vršca, Niša, tako da smo gledali da okupimo što više i što boljih slikara. Imamo među njima i akademske slikare, tako da će biblioteka u ovoj godini u svom fundusu imati još jedno 30 slika i obogatiti svoj fond. I tradicija, i običaj, i nešto što je uobičajeno za jug Srbije, za dolinu Morave, to je gostoprimstvo. Ovde je zaista interesantno. Sve što se tiče ugađaja, hrane, smeštaja, sve na nekom nivou kao i kući da sam. Tako da je meni drago i ako budu pozvali doći ću opet. I sviđa mi se entuzijazam ovih ljudi koji žele da ovo sve ostvari se, da traje, da ima neku svoju tradiciju, da sačuvamo i kulturu i ova mesta, omladina i sve što gde dolaze umetnici, upozorite se s njima i da omladina ostaje ovdje, da ne ide dalje po svetu. Divne ljude, moram to reći. Ja sam dodušao ovaj prvi put, ali bio sam u prilici da se družiš sa niškim slikarima, tu poznati Milić, Petrović, pa Buda, pa da ne pominjem sve, to su divni ljudi, lepo je družit se. Mislim, lepo je živeti u svetu umetnosti. A ja, mislim, pravi umetnici žive za umetnost, ne od umetnost. Šta za vas znači, sa ovo što radite? Pa znači mnogo. Ja volim da slikam, volim da se družim. To su predivni ljudi, pre svega dobri slikari. Malte ne, ono, osveži se čovek, podmladi se, što bi rekli. Šta su tvoje ambicije, šta je tvoja želja, Milica? Pa da prvo završim fakultet na vreme, kako treba, i onda da se bavim grafičkim dizajnom, pošto pored toga učim i grafički dizajn. Šta je Milica lepo korisno čula od malo starijih kolega? Pa, dali su mi dosta saveta što se tiče tehnika, što se tiče kompozicije i te neke prečice. Kao i svake prethodne godine, i ove godine sa većim iskustvom, boljim raspoloženjem, odličnim stvaraocima. Utisci su zaista odlični, pre svega to su odlični ljudi, ljudi domaćini koji se već nekoliko godina sa nekima sarađujemo ovde, koji se ponavljaju, kojima je zaista zadovoljstvo što su ovde u Orljanu, to jest u našoj organizaciji. Tako mislim da je sve s naše strane odlično. Odmah posle kolonije, posle izrade kataloga, ove slike biće izložene u galeriji u holu Javne biblioteke u Doljevcu.